Danas dajem kameramanu moj telefon i moći će vama da pokaže sve što je unutra. Moje tajne slike iz galerije i gledajte do kraja. Jer će vam pokazati i njegovu zaradu sa YouTube-a. Ne. Iskreno mene najviše zanima. Pa počinjemo sa početnog ekrana. Ovo su aplikacije koje ja većinom koristim, tako da kameramane... Čekaj, ove vam ne sve da pokaže. Ne. Znači, ja ti sada prvo dajem da im pokažeš galeriju. Galeriju? Da. Au, šta je ovo? Gle, neke gole slike, šta? Ne tu da uđeš. Ljudi, vidi ovako, vi sad vidite blurovano kad on scrolluje, ali ti kad uđeš u neku sliku, to će im se pokazati. Aha, super, super. Tako da kameramane, izaberi nešto. Evo, da krenemo, čekaj, zašto imaš bananu na glavi? Mogu da objasnim, jel to... Ne, za ovo nema objašnjenje. Moram objasniti, ljudi. Ja sam shvatio da moja kosa ide perfekto kao i banana, pogledajte. Bukvalno pravi look isti, tako da sam morao da slikam ovo. Kako uopšte neko skontao? Kako si odlučio da ovo uradiš? Dobro, okej, kameramane. Ajde da se složimo, to jeste čudna slika za početak. Sad ću ti naći nešto još gore. Nemoj, kameramane, molim te. E, sad ti... Šta je ovo? Zašto? Čekaj, ovo je definitivno moj stan, a zašto si ti tu i kao, od kad je ovaj video? Gle ovako, to je moj prvi vlog na YouTube-u, ja sam htio malo da se prisetim, došao sam kod tebe u stan i gledao svoje stare video. Kad je ovo bilo, ja nisam ni bio tada. Ja bio sam. Ti uopšte ušao u moj... Ovde ima sad neki video iz neke šume. Pa znam šta je ovo bilo, ljudi svećete se. Šta je sa šumom? Čekaj, šta? Čekaj, zašto imaš dve krave? Pa pazi ovako, ja i drug spoteš i malo da prošetamo. A, sa devojkama! A, kao krave su mi devojke. A, kao smešan si. I drugaru kao vama su krave devojke. Da, baš si presmešan. Znači, ne, gledaj ovako kameramane. Samo mi je bilo čudno, jer gledaj, u sred šume nigde ništa, ono, nema čoveka, nema nigde ljudi. Ne, ja vidim drugara i vidim dve devojke. Dobra kameramane, ajde, ako si došao ovde da me sprdaš, izađi. Rozanka i Milka. Strašno što li izjavljaju, ja ću izaći sam, evo. Ajde dalje nešto, samo nemoj da bude toliko strašno. Šta? A zašto imaš ovaj snimak? Ne, ovo nije u redu. Ja znate jednu stvar, kameraman kad vidi da mu fali zoom, bukvalno hoće da se unesvesti. Meni je ispala plomba i on je to snimio. Tako je, i sad mu se vjerovatno stvaraju traume od tog momenta. Bukvalno imam traume od toga. Gledaj ga, paš ti unesvest opet. Ljudi, mi smo jeli najobičnije ono, nema pojmeni šta smo jeli ovde. Niko ispala plomba u sred večere. Kamerane, hoćeš im reći šta si uradio kad si se radio? Pa uzeo sam je posle i zalepio sam kući super lepko, mislim šta fali, onaj od Kineza 30 dinara bio rešen problem. Ali to nije šala, druže. Pa da. Lik je Lada zalepio plombu super lepkom odavde. Logično. Šta je tu logično, ko to radi, jesi ti normalan? Kameraman sad scrolluje, kao što vidite opet kroz galeriju. Čekaj, a... I sada će da izabere nešto, ja te molim da nemoj... Ne, ali zašto izgledam kao... Eko ovo. Kako si uopšte ovo slikao? Ne, ovo je neka montaža, 100%. Ovo nije prava slika. Brate, daj, a ovo si Photoshop napravio. Ajmo dalje slike, ajmo nešto bolje. Idemo dalje. Da vidimo, šta ćemo još da izvučemo odavno. Neke gole slike, šta je ovo? Ajde, to će malo kasnije. Čekaj, šta? Šta ga ovo ne? A to sam ti ja, brate, kad sam se kupao u nekim... Ne to. Šta je ovo ovde? Kao neki leteći tanjer. Sve to slikamo zemaljce, kameramane, sam bez zezna. Meni je da si ti uhvatio, jalo, ne bi smjela se priča na internetu. Ma to si ti photoshopirao. Šta sam photoshopirao? Ja vidim sad, evo, tvoja slika i gore ima neki tanjer. A možda je neko bacio ovako tanjer? Ja, igrali frisbee. Šerpe. Šerpa, ma da, ovo šerma... Jeste, metalac. Bakaguca bacili samo. To. Jeste, da, ima smisla. Samo nemoj one gole iz teretane, molim te, znači to nisam... Kako te... Čekaj, iz teretane, evo ima neka... Jao, pileće nogice. Da, svaki dan radim. Ja, dan. Ugušit ću se, nije mi dobro od ovog. Ljudi, imam ja plan, sada su sve slike blurovane, ali ako ostavite like kada vam ja kažem, na 2 sekunde ćete vidjeti ove slike ovdje, jel ste spremni? Ostavite like za 3, 4, sad! I evo sad možete da vidite slike. Jao, šta sam pokazao, ne mogu da gledam. Kamermane, ne! Hoćemo odmah... Nemoj da ulaziš, pogotovo ne ove gole. Čekaj, a zašto imaš sliku moje mačke? To je nebitno, nego znate šta je meni bitno, ljudi? Ljudi, možda ste primetili, ali ja trenutno nosim novi duks i kamerman ga još ni nema. To gde meni? Dobit ćeš, samo polako. Duks izlazi 12. decembra, 12.00 na Rockfam Shopu. I sad ovdje možete vidjeti kako izgleda ceo duks. U zimskom fazonu je, ovdje gore pada sneg. Ovdje dole imate kao neke planine koje su crvene, izgleda mnogo moćno. Pored svega toga, ovaj tekst sije u mraku. Pogledajte, ovako izgleda kada se ugase svetla. Rockfam natpis sija i brutalno je. Tako da svi zapamtite, ljudi, 12. decembar u 12.00 na Rockfam Shopu. I kameraman će tad dobiti, izvinjavam se kameramane, ne može sad da imaš, samo je moj sad. Ovde ispod, sad kad sam već unblurovao slike iz galerije, da vam ja lično pokažem, ovo je vlog koji
smo snimili u Beču, ne znam da li se sećaš, koji jo, nikad nije izašao. Sećam se. Nikad ga nismo izbacili. Znači, pogledajte, bukvalno ima kadrove i sve, ali ja ću vam reći jednu stvar. Kad ste sad već lajkovali video, ako ovaj klip pređe, koliko lajkova, kamermane? 50.000. Ako pređe 50.000, izaći ćemo ovaj ovde neizbačeni vlog iz Beča. Imamo intro, imamo sve, jedino ga nismo završili, sećaš se? Nismo, ali vidite da gore piše Vijena. E, bukvalno, ne znam ja što smo radili ovde, mislim da smo upadali kod drugih ljudi u apartmane u Beču. A malo, da. Ostavite like i vidjet ćete to. Evo me, dosta sa galerijom. Ajde, reci nije, da je dosta. Pa nije, pa kako čekaj, nije dosta? Tek smo počeli. Stani, bre, našao sam sve video, a nisam... šta? Da, to je... sa... da, ako niste gledali jedan moj video, to je moj wallpaper, ljudi, bez zezanja. A, wallpaper. Tako je, tako da, nažalost, to ne možemo pokazati. Šta je to, kamera? Jao, to je neki TikTok. Ovo sam skinuo sa TikToka, neko je napravio kako će izgledati Nexovo dete. Pogledaj sad ovo, jesi spreman? Ovako će napraviti. Joj bože, kritično. Znam. Gle, imamo slike i sa šo... gle, prva rock čokolada. Ljudi, da, ovo je bukvalno prvi dizajn rock čokolade. Ovako je kamerman prvi put napravio, ja sam vrištao od smeha i onda je na kraju nastala ova čokolada. E, to je nova čokolada. Tako je, ovo je nova rock čokolada sa bombonicama i takođe, sada uporedite i recite mi koja je bolja. Ova stara koju sad vidite na ekranu koju je kamerman napravio, vidi na šta liči. Ovo je bila sočnija. Užasna je, kamerman ne gleda i na šta, ovo liči kao da je otrov. Ovo je izgledala onako ma baš ne, ovo je bolja sočno. 16 puta. E, da, pa to kako se pravi rock čokolada. Ljudi, bili smo u fabrici rock čokolade i ovo je potpuno nova fabrika, ne ona koju ste videli. Pogledajte, bukvalno su sa bombonicama. Ovo je fabrika sa bombonicama, aha. Odem do onog dela gde su sve bombonice i to izgleda brutalno, izaći će taj video poseban, ne mogu sad puno da vam pokažem, ali evo sad vidite izaći tu neke snimke. Izaći će i čokolada za desetak dana. E, takođe da, ova nova čokolada još uvek nije izašla, ali izlazi za desetak dana. Možemo mi to sad da degustiramo? Može, ali pogledaj ovo kako je ukusno, kamermane, uf, koliko je dobro, vidi, bukvalno sam dobio da ovo igram, da se igram s ovim bombonicama tamo. Ti lično stavljao bombonice? Da, znači u jednoj čokoladi sam ja lično stavio bombonice. Ništa, oni neka nađu koju se ti tačno stavio. To ne mogu da znaju, morat će da kupe pa da se nadaju da je to ta. Ali vidite kako cool izgleda. Dosta kamere, dosta ovoga, neće više u kameru da bude. Stani, stani. Dosta, brate, imaš još puno toga za video danas. Zašto? Gledaj. To je screenshot iz videa. Ja volim da screenshotujem smešne slike iz videa i ovo je jedno. Šta je ovde smešno? Osim što imam 30 kila više. Znaš iz kojeg je to videa? 24 sata kao Sunđer Bob, kad je on pucao kao da gospodje Pufna. Gde ćeš sad? Ući ćemo sada u beleške. Da, beleške jer sigurno ima da si nešto zapisivao. Slušajte ovako, beleške koristim zapravo često i kao što vidite kada uđete, otvori se ovo. Ideja za prank. Nemoj to, nemoj to, nemoj to. Ču. Nemoj to, ne, sad mi je propao. Zavijeti nameštaj u kameranom stanu za kartonski nameštaj. Pa super. Pa super. Sad mi je propala ideja. Što sam mu dao da... ja ne mogu da verujem. Htio sam da mu sve zavinim sa kartonom, bukvalno stolice 100, da sve bude od kartona. Super ideja da to tebi uradim sad. Ne, nikako. Čekaj, šta? Spisak za kupovinu. Grašak, kokoška? Pa da, kao pile. Kokoši je, aha. Pile. Kao meso, ne kao Mirinaš kokoška živa da mi kokoš. Šoke, olovka da. Sa puškicom. Da, onda što izvučaš ovako olovku pa ima puškicu. Sprej za bube, otkad imaš bube? Malo tu ima neki bube. I stoni tenis. Da, to bi trebalo za kupovinu. I samo ova dva notesa, kao da. Ja sam sad očekivao ono milion stvari, ne, kao to, neke šifre za ne, ja svaki dan sajtove. Napišem neki note za taj dan i onda ga obrišem. Svataš, vidiš da je to od danas od 12.53. Aha. Ajde dalje, znači, sad ovako, preporučujem ti da možda uđeš... Ne, u Chrome, da vidimo što ti bilo. Ne, kamerman, ne znaš. Šta što sad dolazi, izlazi... Mamak za miševe i pacove 150 grama pacomor, 339 dinara. Mogu da objasnim? Ne možeš da objasniš, stvarno za ovo nema objašnjenja. A realno ne znam ni kako da objasnim što mi to treba. Pa kako bi, šta će ti mamat za miševe? Trebao mi mamat za miševe, hoću da namamim miša da te uplašim, razumeš, što mi je bio plan za video. Ti hoćeš da namamiš miša da on dođe i ti mu kaže, e da ćao mišu. Ne, da ga uhvatim ovako i da ga bacim na tebe, kontaš. A on će baš da se složi sa tim. Pogledaj, 400 dinara, druže, to nije problem. Ne mislimo dalje da gledam. Čekaj, stani. Čekaj, šta je ovo, Rock Raft? E, da, to je moja nova igrica, sad bez zezanja. Moja nova igrica. Da, znači, sada je prvi put pokazujem u životu. Kamermane, daj mi da im pokažem, jer ti nemaš pojma ništa. Dakle, evo i mene, gle, B. Ako niste primetili, ovo levo je kamerman, ima B kao bokile i ovo desno sam ja koji pucam. Pazite sad, igrica je sad dostupna na Google Playu i na App Store-u. Samo kucajte Rock Raft. Ima dole link u opisu. Tako je, biće dole link u opisu i pazite ovako sad. Cilj je
da pređete sve stageve. Znači, ja sam sada na stageu broj 7 i otkočao sam milion zombija koji dolaze ovdje i napadaju me. Pogledajte kako su opasni. Vi ćete na početku imati jako malo njih, bukvalno će imati samo jedne. Da, kao ne znam, pogledajte koliko sam ja njih otkočao. To će nam brodić. Okej, stani da im objasnim. Znači, poenta je da ih otkučate sve više i što ste veći stage, to ćete imati više. Pogledajte, skidili toilet, ima svega i svačega. Tako da sada svi ljudi idite na Google Play Store i skidite najluđu Rockcraft igricu. Ovo je mnogo bolje od prve. Znači, imate upgrade-ove da napravite bolju pušku, da napravite bolji brodić, što se sve ovdje radi. Ja sam igrao, ljudi, znate koliko, pogledajte šta sam sve otključao. Tako da kamerman je dosta se pokazivao igricu, vi sad znate da je možete skinuti sad odmah, tako da požurite i skinite dok još možete. I link je u opisu, zato što je tako lako. Link je naravno u opisu svakako. Tako da, vi otkrijte igricu sami, neću puno vam pokazujem. Kamermane, izvoli, nastavi dalje. Dalje. Ja se iskreno bojim, ne znam šta ti sad otkriti. Deezer, da čujemo šta slušaš od muzike. Da, to je inače aplikacija za muziku, tako da kamermane... Aplikacija za, ali malo loadingu je, okay. I šta tu ima? Ovo ti je, sad ću ti ja objasniti. Kako sad ja da nađem? Objasnit ću ti, moja playlista ti je ova Favorites. I to ti je muzika koju ja slušam generalno sam. Nav Ken Carson. Da, kamermane, šta misliš ovdje? Mustrand Futures. Kako se obre drekavci, šta je ovo? Nema prave krajiške muzike ovdje. Nema ni Vukojice Sandića, šta je ovo? Kamermane, a šta ti slušaš? Drake, šta ti Tezo. Ajde, šta ti slušaš? Krajišnike, logično. Ha. Logično. Dobro, ja slušam trap, većinom kao što vidite tu. Baja Malik Ninja. Pa dobro, to ja ne slušam, nemam Skepta. Protiv ništa. A, taj je skeptičan. Dobro, dosta si mi gledao muzika. Čekaj, stani, ne pa možeš sigurno ima još nešto. Ima nešto bre domaće, ovdje ja ništa ne razumem. Ne mogu više dosta. Evo ima jedna domaća. Evo, šta ima domaće? Klaviri, to je domaće. Klaviri. A tu, ajde, bar nešto, neka muzika, neka klasika. Nešto. Da, kamerona nije baš klasika. Nije baš klasika. Jao, jedino što je ostalo, ja se bojim. YouTube studio. Ne, ljudi, tu kad se uđe, tu se bukvalno vidi sve, vidite moju zaradu, vidite sve. Ja zaradu, pa to me zanima. Sad dobro. Vidite ovdje sve moje videe. Ti bukvalno možda scrolluješ odavde da vidiš sve moje videe ikad. Zašto je zabavno? Bukvalno možeš da ih sortiraš kasnije od dobro najstarijih i da pokažeš videe koji su skroz obrisani sa YouTube-a, koji su privatni, koje samo ja mogu da vidim. Ma ne, ja ću prvo da vidim zaradu, mene to ne zanima. Čekaj, gdje ti šorcovi? Joj ne, sad će da mi otkrije zaradu prema svima vama! Čekaj. Evo, ovaj ima 1,3 miliona pregleda. A ti ne možeš da nađeš gdje je zarada. Ajde, sad ćemo da nađemo. Čekaj bre, znači, stani. Taj šorc ima 1.300.000 pregleda i dobio sam 2.500 subscribera od ovog šorca. Ako vi gledate ovo i niste subscribe-ovani, sada svi kliknete to crveno dugme. E, vidi me neke euri. Šta? Šta, 11 eura sam 11,86 eura. Što fali, kamermane? A ti nemaš i za 5 rok čokolada. A šta ti misliš, pa zato ti je plata 2 evra, 2 kikirikija dobiješ. Ja mislim da idem da tražim novi posao, idem na kasu da radim. Šta ste vi mislili, ljudi? Pazi ovo, 2 miliona prikaza, 1.300.000 pregleda i sve to. 11 eura. Da. Pogledaj kamerama da dobijem 0,01 dolar na 1000 pregleda. Ček, stani. A? Halo, da. Pa prihvatam posao. Pa nemoj, radiš ti za mene, radiš. Pa zvali su me na čokoladu. Dobro, a hoćeš da višeš neku zaradu, recimo? Ajde, daj nešto što ima više pregleda, možda će da... Daj nešto što ima manje pregleda, možda ono... E, ono je laž. Evo, ovaj koliko kamer nime kila pa mogu da podelim sa tom ajde, zaradu. Može, ajde. Znači, podelit ćemo sve. Valjda ima bar 500. U tom videu od 500.000 pregleda skoro smo zaradili kamermane... 9 eura. 8,5 eura. Ajoj. Aj ti meni daj da se ja javim tamo da prihvatam onaj posao za kafu. Nemoj kamermane, pa dosta 8 eura, šta si mislio? Ja stvarno očekivo milione neke nešto ono... Okej, kamermane, čekaj malo. Kuće na Bahamima, ne znam. Ne znam, uključio muziku ovde. Kamermane, gledaj ovako sad. Video si zaradu, video si sve. E, nisam vidio one stare videe. Hoćeš da ih nađemo? Da, kamermane, ovo su ti svi moji najstariji videi. O, moj Bože. Hoćeš da pustiš neki? Koji ćeš? Ovo su inače sve videi koji vi ne možete ni da nađete na YouTube-u jer su privatni. Koji ćeš, kamermane, izabere? Pa nemam pojma, čekaj, šta je ovo sve? Ajde, izabere neki koji hoćeš, bilo koji. A, ovo da mi sad... Ovaj Minecraft, može. Toliko staro da ne može ni da se pusti. Da, ne može se pusti, brate, bez zezanja. Gle, ne može ni da se pusti. Evo, pustilo se. A, la, pa to ide ko iz Malezije da ga... Znaš što sam ja sam sebi lajkao ovaj video, imao sam 100 lajkova. A, gledaj. Ma ni ne može ovo se pusti, ovo staro pre Hrista, brate, gledaj, ovo niko... Do, to kad su gradili piramide. Se. Evo ga radi, a nema ništa. Čekaj, čujemo moj glas. I, čao svima. Da, ne čuje se moj glas. Ne čuje se. Dobro, nebitno je kamermane, dosta si gledao stare videe, nemoj to bolje, please, nemoj, mene sramota. Znaš šta mislim da je sad najbitniji, nešto najbitnije što bi trebao da pokažeš? Šta? Da uđemo u tvoju bankovnu aplikaciju. Da vidiš koliko ima para, a? Da. Sad mene to iskreno zanima, mislim, pošto sam video da ovdje nema, kao kontam da si ti okay to možda već sve prebacio na banku. Okej. Okay. Razumeš? I onda možeš da mi
to pokažeš? Imam ove banke, pa ti sad izaberi koju hoćeš. Evo, ovu žutu. Okay. Sigurno u žuto ima najviše. Ajde, evo, žuta ima najviše. Dobro, ajde vidimo koliko ima. Okej. Evo ti. Šta? 10.000 dinara. A što to je dosta? To nema ni 100 evra. Što bre? 10.000 dinara. Da, pa mogu da kupim, znaš koliko rok čokoladi, mogu da kupim, ne mogu da kupim rok telefon, za to nemam, to je 19. To je 17. A znaš što sam sve potrošio, inače imam mnogo više, inače imam tipa 500.000 u svakom momentu. Pre ti imaš? Ne, ali sad imam toliko, slušaj. 10.000 dinara. Inače imam bukvalno svaki moment preko 100 miliona. Čekaj, pa meni sutra plata. Da. E, ček sad vidim tvoje emoji-e koje koristiš. Oneš kao što najčešće koristim. Pa da, da, kao... Pa ništa, uđeš ovde, klikneš na emoji-e, ne tu, a si glup, kamera ne. A ja, a ne znam ja tu, čekaj, ćirilica. Gledaj koliko ti je emoji, si lud. Evo ti ga, i tu sad imaš one koje ja često koristim. Pa da vidimo, ajde da vidimo tvoje reakcije na moje emoji-e, šta ti je čudno? Dobro, ovaj hladno je, jest malo hladniji ovih dana. Ovo kad nemaš facu. Dobro, ajde, šta hoćeš još? Ovo zato što si kostur. Dobro. Ovo zato što imaš pileće nogice. Dobro. Mozak to nemaš, pa ga ti šalješ tako je emoji. A šta misliš što imam ovaj zločesti? O to mi je jasno, zato što nemoš sutra da mi isplatiš platu, razumiješ? Aha, da ti to pošaljem kao. Čekaj, hrvatska zastava. Pa da, ne znam što to imam. Ne znam. E, pismo. Pa da, slao sam pismo. A slao si pismo. Dobro, Snežko... kamerane, otkrio si mi sve, otkrio si mi sve tajne i šta tražim, i zaradu, i slike. Dobro je, dosta je emoji-va, kamerane, shvatili smo tu. Dobro, dobro, okej. Dobro je, kamerane, u redu. Ajde sad ovako. Slao srca. Nikome. Aha, onoj kravi. Znam, one dve krave. Ljudi, imam plan. Napišite sada svi u komentarima ako želite da sledeći video ja kamermanu gledam telefon. Šta misliš ti o tome? Ja mislim to loša ideja. Ako bude 100.000 lajkova, samo ću mu tad dati da gleda telefon. Može, ljudi, molim vas, jako mi hitno treba vaša pomoć jer hoću da dođemo i da uzem da pogledam šta on ima na telefonu. Nema šanse da dođe do toga. Vi do tad kliknite na ovaj video, ljudi, i ostavite obavezno like za još.